Dobar dan, drage moje domaćice i domaćini, i ovaj put dobrodošli u Bokinu kuhinju. Danas idemo sa pripremom jednog lepog postnog kolača. U pitanju su štanglice od malina. Za pripremu ovog kolača bit će nam potrebno 200 g margarina koje je potrebno da stoji na sobnoj temperaturi, oko 110 ili 100 g šećera, jedan vanilin šećer, bit će nam potrebno 120 otprilike grama mlevenih oraha, badema ili lešnika. Naravno, te količine ostavit ćemo samo jednu kašiku da imamo za posipanje preko kolača. I bit će nam potrebno brašna. Brašna onoliko koliko je potrebno da se zamesi jedno testo koje naravno nije lepljivo za ruke. Što se količine brašna tiče, ja ću naravno u opisu videa na samom kraju navesti koliko sam brašna količinski ja utrošila. Ono što će nam još biti potrebno je marmelada, naravno od malina. Marmeladu od malina možete zameniti marmeladom od jagoda, kupina, višanja, ali verujte mi da ovaj spoj ukusa ovih štanglica sa ukusom marmelada od malina i čokolade je zaista fantastičan. I naravno, kao što rekoh, čokolada, ona će nam za glazuru biti potrebno otprilike 100 g. Idemo da i danas budemo vredni. Ono što ćemo sada uraditi je da ćemo napraviti, kao što sam rekla, jedno malo mekše testo i od njega ćemo ispeći na poleđini pleha 3 tanke korice. Margarin koji je ostajao ili maslac na sobnoj temperaturi, sada je potrebno dobro izmiksati sa šećerom u koji ćemo dodati jedan vanilin šećer. Naravno, margarin koristite posni. Kao i čokolada, naravno, ja mislim da to ne moram da napomenem s obzirom da je ovo posni kolač. I kada smo umutili ovako dobro margarin i šećer, sada ćemo tu dodati 100 g, kao što sam rekla, badema, lešnika, oraha. Malo izmešati. Potom ćemo dodati brašno da fino dobijemo jedno glatko, nelepljivo testo. I evo testo ovako izgleda. Ostalo je mekano, ali nelepljivo za ruke. Ja sam utrošila tačno 300 g mekog brašna. Sada je potrebno ovo testo razvući u jedan valjak da bi ga podelili na 3 jednaka dela. Testo se inače, evo pokazat ću vam, roni. Znači ne radi se o klasičnoj vrsti testa, jer ovo je naravno onaj prki, lepi kolač. Svaku lopticu je potrebno premestiti i napraviti ovako u formu. Sada ćemo 2 staviti sa strane, ovu jednu ćemo razvući. Sada je potrebno uzeti ovako jedno đuveče, u mom slučaju pleh, i na njega staviti papir za pečenje. Svaku ovu lopticu ćemo blago rastanjiti, pazeći pritom da se ne raspukne korica. I evo testo ovako treba da izgleda, što tanje razvučeno, i sada ćemo, kao što sam rekla, staviti na poleđinu tepsije ili pleha. Rerna se zagrela na 180 stepeni i ovako pripremljeno testo je sada potrebno peći između 10 najviše do 15 minuta u zavisnosti od rerne. I ovako, kada smo ispekli sve 3 korice, potrebno je ovako sa sve papirom poređati jedna na drugu i ostaviti, prekriti čistom krpom da se one malo prohlade. Ja sam pekla otprilike 8 minuta. Ovako sa strane kada uhvatite je normalno, s obzirom da unutra imamo i orah, badem, lešnik, u zavisnosti šta ste već stavili. Ostavit ćemo da se ohladi, potpuno hladne korice, filovat ćemo marmeladu. Korice kada stavljate, naravno nemojte puno pritiskati da ne bi pukle. Sada je potrebno napraviti čokoladnu glazuru. Čokoladnu glazuru pravimo na sledeći način. 100 do 150 g čokolade za kuvanje stavit ćemo u jednu šerpicu. U nju ćemo da dodamo 2 kašike mleka. Naravno mlakog ili hladnog. Može evo i 3, s obzirom da su moje kašike
doista male. I stavit ću samo jednu kašiku ulja. Ovo ćemo sada staviti na ringlu i na laganoj vatri otopiti. I kada se čokolada ovako lepo istopila, iako je vruća, sada ćemo lagano da je sipamo preko kolača i postepeno ćemo da je razmazujemo. I preko čokoladne glazure sada ćemo staviti ostatak kikirikija, lešnika, oraha, badema, ono što ste stavili i u koricu. I ovako pripremljen kolač sada je potrebno ostaviti 10 minuta na sobnoj temperaturi kako bi se ova čokolada ohladila, potom staviti u frižider. Pripremljen kolač je najlepše kada odstoji bar jedan dan. Tada ove korice fino upiju marmeladu i budu nam prhke. Ovaj kolač što duže stoji, sve je lepši. I evo, dragi moji, došli smo i do samog kraja ovog današnjeg recepta. Probajte da napravite ove štanglice, zaista nije teško i kao što sam rekla, iako su posne, veoma su ukusne. Keksiste su, ali što duže stoje u frižideru, naravno, one će biti sve mekanije. Sam ukus maline koji se meša sa čokoladnom glazurom daje jedan veoma potpun i lep ukus. Probajte da ih napravite pa mi javite kako su vam se ove štanglice današnje svidele. Ukoliko vam se ovaj današnji recept svideo, ostavite mi lajkić, komentarić. Ukoliko se niste prijavili na Bokin kanal, obavezno se prijavite, prijava je potpuno besplatna. A do nekog narednog recepta ostanite mi zdravi, veseli i nasmejani. I ovaj put pozdrav iz Bokine kuhinje. Prijatno!